Prema kalendaru, značajni datum Subnu Rašid, mi obeležavamo i 26. maj, kada se dogodila tragedija, tačnije 26. maja 1999. kada su NATO bombarderi bombardovali ekonomiju Jemena, poljoprivredno dobro, zemljoradničke zadruge, graničar. Tad je naneta poljoprivrednoj zadruzi velika materijalna šteta, ali je tad i poginuo Mirko Bogdanović, koji je tamo bio meštan Jemena i tragično je nastradao. To je 21. godišnjica od tog strašnog i nemilog događaja koji se dogodio i mi to tradicionalno obeležavamo i nadamo se da ćemo i u buduće redovno obeležiti. Sutra ćemo izaći, otićemo na poljoprivredno dobro, položiti venac, Subno Šid i lokalna samouprava, opština Šid i mesna zajednica Jemena i mesni odbor Subnora Jemena. Tako ćemo otići kad položimo venac na ekonomiji, otićemo i na mesno groblje i položiti cveće stradalom Mirku Bogdanoviću, tada je imao 35 godina kada se to desilo.